momentalno je stiglo već oko 40 motora, znači naši drugovi braća iz Bugarske, stigli su iz Niša, Bora, očekujemo večeras nam stižu iz Berlina, naši glavni gosti, predsednik kluba Rolling Wheels za celu Evropu. Znači, večeras već oko 100 motora, a sutra već preko 500. Vi ćete biti članovi tog udruženja, kaži mi o tom. Da, nas pet iz motokluba Anđeli, pošto smo već godine tri godine smo bratski klub sa njima, znači po nekom statusu, nas pet smo prešli posle tri godine, prelazimo u Rolling Wheels, to je znači stepenica više u motorciklizmu i sutra zvanično dobijamo pune grbove i postajemo punopravni članovi evropskog motokluba Rolling Wheels. Šta večeras sve ima? Večeras je od 8 sata počinje koncert. Koncert otvara naša pirotska grupa Black Joker. Sad su nam došli bend iz Bugarske, Atlantic. I imamo još jednu našu pirotsku grupu večeras. Sutra je već igre u kampu posle podne. Ponovo dolaze gosti u prepodne. Kaj je defile? Defile je u 18 časova. Samo još kaži, ja sam... Ja sam Minić Saša Čavka, predsednik od danas Rolling Wheelsa za Srbiju, Južnu Srbiju. Koliko godina si u ovome? 22 godine vozim motor, član sam kluba 20 godina, motokluba Anđeli, bio sam 13 godine predsednik motokluba Anđeli, i dalje sam predsednik motokluba Anđeli i sad predsednik Rolling Wheelsa za Južnu Srbiju. Pozdrav za Plus Radio i pozdrav za Plus Radio online. Veliki pozdrav za Plus Radio i za Plus Online.